Mix Miha i danas ćemo da igramo Clash Royale. Kao što vidite, ja sam spremio tu vama chestove. Da otvorimo, imamo dva free chest, jedan crown chest, jedan, sad sam zaboravio, giga chest, ja mislim, gigant chest i 3 silver chest. I jednu partiju ćemo odigrati, a ta partija nije bitna kako ćemo odigrati. Bitno je da otvorimo chestove. Partiju igramo čisto da bi što više vremena snimao. Pomerit ćemo facecam ovako. Neću napadati prvi. Ok, stavio peku. Ja ćemo staviti to ovdje. Onda će to sad peku da uništi. Ne, pa nisam treba tako. O, dobro je. Tamo na vrijeme. Ja ne, htio sam da ovaj probije tamo. Ali dobro sada. Kada eksplodira dunk. I sad ćemo da postavimo njega. I sad ću onda... Mislim neće baš mnogo, ali bar da... dobro. On fokusuje White Tower. I ja ću sad njemu da uzvratim taj fokus. Jo. Za malo. Samo uništavajte tako. Tako, uništili smo pekicu malog. I onda u nju. Šta ćemo da postavimo? Ćemo njega. Paf. Brže. Tuf. Tako. Idemo njega ćemo postaviti. Nije bitno kako završi posao. Bitno je što pre da... O ne, glupi tatardir. To mrzim kad postavi ovih 4 komada. Previše skidaju, jao majko mila. A ne znam zašto stavljam facecam. Sam to ne znam, to mi malo čudno ako gledam stalno facecam i onda malo dekoncentracija krene i onda izgleda malo debilno. Nećeš uništiti tako lako moj. Dobro je. Samo da ne baci neki spell. Dobro je. Srce mi se cepa kad vidim tako da baca. Moram, ajde. Glupi. Sjebao me s ovim. Ajde. Postići još 6 ovih. Dobro, sad će ići kao... Gotovo. Koja pička, pobjedimo ovako. Dobro, nema veze. Otvorit ćemo prvo silver chestove. Dobili smo 27 golda. Jednog spear goblina. Jednog knighta. 3 barbariansa. Sada otvorimo još jedan. 33 golda. 4 knighta i 1 mini peka. 29 golda, 4 a i 1 mini peka. Ovo ćemo se čuti za kraj. 34 golda, 1 arrow, archer, 3 bombera i 1 bomb tower. Ajmo još jedan. Ovo ja zaboravim. 276 golda. Šta je ovo? 3 gema. 7 barbariansa. 12 canona. 12 spear goblina. I 3 tombstone. Ali je ovo dobro. 804 golda. Krv ti jebe. 44 skeletona, 78 bomba.
po život ti jebe. Ovo je bio predobar pekon. Nadam se da ćete ostaviti like i subscribe kao i obično. Da povećamo malo facecam. Nadam se da ćete ostaviti like i subscribe. Hvala vam što ste pogledali ovaj klip. Vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!